uhvatio sam samo 5 kg tada, ali posle te udice na 7-8 udice posle nje javila se jedna ogromna neman. Jedna velika riba koju nisam mogao da savladam. Onda od težine riba mi je potonula, tako da sam ga ispratio. Tako da ja to zovem otišla riba mog života. Jedan drugar uvatio štuku koja je bila jedno 4-5 kila i od radosti on je hteo da je poljubi i ona ga je ujela za nos. Bez ovog alata, šta biva? Ode som. E pa neće da ode. Familija na more, ja ovde na Dunav. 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 Moćna reka. Sinoć zabacili mamce na struku i idemo sada u kontrolu i da vidimo kakva je situacija. Thank you.
sredini smo Dunava. Čeda brzina kontroliše strukove, ali nemamo sreće baš da... Dobro, tek je jutro, nadamo se da ćemo tokom dana nešto da... Som, izgleda da je som. Izgleda da je som. Dobar. Moramo ovom popustiti u špulnu. To. Odlično. Kako imate sreće da uhvatimo ovako veliku ribu? Još malo, malo. Ipak je on veliki, ne da se... Da se desi da iskida strunu kad? Ne, struna nije, Hipron je 0.32 koji izdržava dosta veliku težinu. A podvez dole gde smo stavili kedere je struna 0.50. Moramo malo da popustimo rukom jer je jak napon. Evo, sad počinje se polako diže. Treba će nam redo. Udario je lepo. Lep je primjerak. Ima ga jedno 4,5 do 5 kg. Znači, uhvatili smo ga na kedera, na parču od kedera, u veoma brzoj vodi, dubina je oko 11 metra. I lepo šeti. To je današnji ulov, s obzirom na vreme, na vetar, uspjeli smo da nešto uradimo. Šalov. Da, tako me zovu i sa pravom me tako zovu. Šalov znači na rumunskom jeziku smuđ, a pošto ja vatam smuđa, najviše njega, onda me zovu Šalov. Ja sam rođen 1954. godine u Zaječaru i bavim se ribolovom od svoje 7. godine, znači aktivni sam ribar od svoje 7. godine, što znači da 45 nešto i više godina sam ribar, volim ribolov, volim vodu, volim prirodu, družim se sa njome i ja mislim da tako i da završim. Znači, bez vode ne mogu. Ranije, još kao dete, na Timoku, u Zaječaru, belom Timoku, crnom Timoku, hvatali smo, bilo je ribe, svakojake, pa čak i ribe dolazilo iz Dunava.
Međutim, kasnije, krajem 60. godina, početkom 70. godina, počelo je zagađenje u Zaječaru. Prvo je kožara počela sa zagađenjem, onda je počela fabrika kablova kasnije. Onda je počela tečenje amonijaka gde je spusta fabrika piva 7. septembar. U Belom Timoku se pojavili zagađivači kao što su Džervin, Knjaževac i tako dalje i tako dalje. Mi kao zaljubljenici prirode prinuđeni smo da menjamo lokaciju, menjamo mesto, da održimo lepotu života pored reke. I evo ja sam bio prinuđen da posle toliko godina dođemo ovdje. Samo bih hteo da se vratim malo na prvobitno stanje, da šta me je primoralo, da mene i mnoge druge Zaječarce, Borane, Knjaževčane, onda Nišlije isto, da tokom vremena se situacija promenila mnogo, tako da smo svi na neki način želeli nešto veće, nešto što bi davalo više čari u svemu tome, a to samo može Dunav, jedna velika, jedna lepa reka, svetska reka, kao što je Dunav. O čedi mogu da vam kažem da je legenda ribolova. Doveo je sve u savršenstvu. Od njega može samo da se uči. Njega više nema ko šta da uči. Jer on sve zna. Iskustva su pozitivna što se tiče čede. Inače, kao čovek, ja o njemu ne mogu da pričam jer on je moj drug, ali više nije ni drug. Mi smo već maltene i kao braća, razumiješ. Tu tajne između nas nema. Tako kad god nešto ali ja ne mogu da se upoređujem sa njim što se tiče ribolova. Mojim prisustvom, dugogodišnjim prisustvom ovdje na Dunavu, napravio sam jedan štimung za sve nas drugare, prijatelje, ribare, kako iz Zaječara, iz Bora, Knjaževca, Niša i tako dalje. Jedan lep plato gde se mi sada nalazimo ovde, gde je dosta trebalo vremena, gde je dosta trebalo truda, fizičkog napora da se ovo sagradi, da bude jedna lepa situacija za sve nas. Evo mi gde sedimo ovde i tako dalje. U sred Dunava na stubovima. Dugo se čekalo na taj dan kada ću da izađem sa dna, znači dole, da izađem sa dna. Betonskim blokovima sam ovo izgradio i tu mogu da sednu 5-6 ljudi da pecaju. Ovdje je dubina negdje oko 2,5 do 3 metra. Tu postavljamo i mreže gde hvatamo kedera za pec i tako dalje. Tako da sam ja ovo nazvao ovdje gde mi sedimo sada raj na vodi. Tamo gde živim, gde dolazimo, gde se družimo, tamo je raj na zemlji, a tamo iznad puta, tamo je raj na nebu. Tamo je groblje seosko, ranije ovdje bilo rimsko groblje, keotsko groblje, staro seosko groblje koje je premešteno gore iznad puta, tako da ja to mesto gore nazivam raj na nebu. Čeda je mnogo više na vodi nego ja do sada sam, eto tako, koristio samo neke slobodne trenutke, moje slobodne dane, slobodno vreme koje sam imao, ja sam ga koristio tu. Sad ću imati malo više vremena da provedem na vodi, iako ja obožavam zaista tu vodu, ali poenta je da je čeda kao, da kažem ovde, stanovnik ovog sela praktično. Mnogo više na vodi, praktično je na vodi 24 sata. Ja kažem onda samo kad sam bio u situaciji i kad mogu. Ja sam prvi put došao ovde 75. godine, znači tačno pre 30 godine, kao mladinac, nisam bio ni oženjen tada. I privuklo me sve. Sve me privuklo, jer tada ovdje u ovom prostoru koje je sada potopljeno, ne vidi se, bilo je ostrvo koje se i dan danas nadzire konturama. Nisu tu neke velike dubine tu da je bilo ostrvo. Sad je to sve poplavljeno, ne vidi se, pod vodom je i dubina je prosječna tamo oko 2,5 do 3 metra. Ali kad voda još opadne diktiranjem brane 1 i 2, onda vide se konture drveća gde ja pecam na tim sprudovima, gde su prepreke, gde su panjevi, gde su
gde su razne situacije na vodi i razne dubine od 3, 4, 7, 11 metra dubine gde se tu hvata riba i smući. Dok je bila stara Vajuga, to je bilo ostrvo tu negde kilometar, kilometar i po dužine između nas i Rumunije. Pa se tu ribarilo, tu se dolazilo na pecanje na ostrvo na Smuđa, to konkretno na Smuđa. Tu je tada bilo i dosta smuđa, sada ga više i nema. Lašalo. I kasnije kad se brana podigla, to ostrovo podavljeno. Evo Čeda sad je glavni tu na tom ostrovu, poznaje ga najbolje. Hvatao sam je ribe dosta na Timoku, poznam dosta i prostor belog Timoka, crnog Timoka. Timoka pravog od Zaječara, znači počinje pravi Timok do ušća u Dunav. Tako da želeo sam nešto veće, nešto atraktivnije, jer ipak je ovo moćna reka gde ne zna se svakog sekunda šta će da se ulovi, na šta će da naiđeš. To su znači čari te velike vode. Imao sam dosta tih jakih, velikih, ogromnih riba. Neke sam imao sreće pa sam ulovio, uhvatio, neke nisam. 97. godine kada sam na strukovima ovdje u ovom prostoru iza mene imao jednu ogromnu ribu koju nisam očekivao. Imao sam struk, znači u vodi sa velikim mamcima, velike babuške, znači velike ribe koje sam postavio na malo ovako jače, veće udice. I uhvatio sam jednog soma 5 kg tada, ali posle te udice, na 7-8 udice posle nje, javila se jedna ogromna mneman, jedna velika riba koju nisam mogao da savladam. Bila je tu pored mene, video sam je, bila je ogromna, malo i strah normalno, malo i panika, malo i nisam bio spreman za tako nešto veliko. Ubo sam ga. Obema rukama sam počeo da ga dižem i kukom sam ga ubao. Onda od težine riba mi je potonula, tako da sam ga ispratio. Tako da ja to zovem otišla je riba mog života. Čedu poznajem inače dosta dugo ovako, znači, ali sad tokom ovih zadnjih par godina se družimo baš ono intenzivno. Ja sam malo više vezan obavezama oko svog posla, ali kad god ugrabim svaki trenutak, znači svakog dana, moram da budem ovdje, prosto me nešto vuče, a i Čeda kao Čeda je izvanredan drug i osoba i tako. Znači, družimo se konstantno i na vodi i na suvom. Od 90. godine, 92. 93. pa na ovamo vreme sankcija i tako dalje, pa na ovamo, ljudi su više dobili su otkaze po firmama, kao što sam jedan i ja od tih, i nisu mogli da nađu zajedničko rješenje, tako da su privrženi bili da na neki način odu negde, nađu svoj mir, svoje pokojstvo, kao što sam ja našao, i došli su, eto, neki od njih na reku, neki se drugim poslovima bavi, tako dalje, tako dalje. Ovdje nije samo ribarenje u pitanju, ovdje je život pored reke. Druženje sa prirodom, sa vremenom. Živim u takvom vremenu, u takvom sistemu gde su ljudi prinuđeni da na neki način iz tih velikih gradova, pa čak i iz sela, odu jedan mir, spokoj, gde bi našli sebe, gde bi našli svoj mir. Jedan od takvih sam ja, ali napominjem svima, ja i sebi normalno, da uz ovaj režim koga ja ovdje živim, malo ljudi može da tako radi i da je potrebno veliko odricanje, mnogo veliko odricanje da bi se došlo do ovoga. Ovo ne može da se plati. Ne može da se plati. Nema cenu, jel? Nema cenu. Ovaj vazduh, ovaj vetar, ovi talasi. Da li je niska temperatura, da li je visoka temperatura, da li je preveliko sunce, da li je jak vetar. Ja sam uvijek na vodi.
Kad ne idem na vodu, ja ne idem, ali dnevno ja po 7-8 km čamcem motorom prođem, sve u cilju poslova, u cilju, ja uvek kažem, ovi sportski ribari koji dođu da pecaju, oni dođu da pecaju, a ja idem na posao. Jutros oko 8:30 ujutru dolio je. Očekivao sam da ga imam, jer na tom mestu retko udara, ali kad udari, udari. Leto ipak je prošlo, nije se tako aktivno javljalo. Javljalo se somovi, međutim, manjih dimenzija. Međutim, kako sad stupam u kasnu jesen, ipak je dolio ovaj kapitalac koji zaslužuje izvrsnu pažnju. S obzirom na težinu, ima ga nekde oko 50 kg, nadamo se, i nekde oko 2 i nešto metra dužine. Borba je trajala nekde oko 40 minuta, nekde oko 15-20 minuta, uopšte ga nisam video, znači zamaranje, jedno čvrsto zamaranje, dok se nije pojavio, tako da smo uz pomoć mog kolege Duleta Borakovića, koga je on ubao kukom, ja sam pripomogao njemu, on meni, i ovako lepa riba je ušla sa lakoćom u čamac. Nadamo se da ovakvih kapitalaca bude i dalje i da pokažemo narodu da ipak postoje vode gde se riba ne maltretira, gde se riba ne ubija strujom, gde se riba ne ubija plinom i da održavamo ove prostore za naredna pokolenja. Ste na Dunavu, daći Bog još tri puta po toliko, a posle toga? Pa znate šta, život je kratak. Živim ga ovde jer mi je lepo. A kada nije, on će da donese ono što ja najviše nekada moram da ostavim. Šta to znači? To znači uzeti ove dve cigle, vezati jednu za jednu nogu, drugu za drugu nogu, otići tamo i bacite ih u vodu. Znači, tonem da bi me ribe pojele, jer dosta sam ja njih jeo. Eto, to je to.